Da. Prvo igrače, da? Do reče, pre svega, pa mislim da u prvo poluvreme, gledajući samo prvo poluvreme, odigrali smo dobro, mogu da kažem dobro, imali smo par nekih situacija u kojima nismo iskomunicirali, mislim da bi otišli mi sa prednošću da smo to regulisali, međutim, šta je tu je, dobro smo otvorili čak i treću četvrtinu, imali smo tu na kraju neku prednost od 4 poena, nismo uspeli to da prenesemo u našu korist i da nastavimo da u našem ritmu igramo, pali smo iz ne znam iz kog razloga, oni su to iskoristili, kaznili su nas iz kontri sa trojkama i to je prelomilo meč. Dobro veče svima, čestitam ekipi CDVite na pobedi. Kao što je moj igrač Stefan Lazarević i rekao, presudile su te neke trojke iz tranzicije u drugom poluvremenu. Mi jednostavno i kada smo imali neki ritam u napadu i kada smo možda našli neka dobra rešenja, nismo uspeli da pogodimo neke otvorene šuteve, oni jesu, to se vidi i po broju ubačenih trojke, oni su bacili 10, mi 4, jednostavno na domaćem terenu protiv protivnika koji je favorit na papiru, moraš da ubaciš nešto da bi pobedio. Uz to ne mislim ni da smo sjajno reagovali u nekim momentima u odbrani, pravili smo neke propuste za koje smo se dogovarali da je nešto drugačije, to odreagujemo, međutim to je deo sporta i greške su sastavni deo, naravno, mi ćemo se truditi da ih otklanjamo u narednom periodu. Još jednom poželeo bih ovoj CDVite srećan put za Rusiju, a na nama ostaje da dignemo glavu i da iz ovoga izvučemo pouke i da budemo bolji za sledeće kolo.